da ćemo se dugo oporavljati od razornih poplava, to znamo. Ovo su bili malo konkretniji podaci. Ono što je takođe jedan od podataka jeste da i kada se skupe sve one donacije koje pristižu, to će pokriti samo četvrtinu potreba. Ono što je takođe važno i na čemu će nadležni, kako bar čujemo ovih dana, insistirati, jeste da sve to bude vrlo transparentno i da ne bude zloupotreba, a znamo za takve primere u prošlosti, pa se nadamo da ćemo ovoga puta do kraja biti solidarni i da će pomoć zaista stići na pravu adresu. Bilo je i negativni primjer za svaku osudu i prethodnih dana i sa namirnicama i sa vodom u nekim mestima Srbije. Na sreću, to su izolovani slučajevi i svi smo ponosni, a to svi naši sagovornici kroz informativni program ističu, na solidarnost koju smo pokazali i uvek negde ističemo i mlade koji su se zaista pokazali svih prethodnih dana. Samo da podsjetimo na još jednu ohrabrujuću vest, jeste da su ljudi polako počeli da se vraćaju kućama, doduše još uvek ne u Obrenovac. U pitanju su, dakle, žitelji Umke i Bariča. Za one koji još uvek ostaju van svojih domova, bit će obezbeđen adekvatni smeštaj. To smo čuli iz uprave grada Beograda, gde će zapravo građani imati malo bolje uslove za život, s obzirom da će se zadržati. A ono što je takođe dobro jeste da se broj ljudi koji se nalazi u prihvatnim centrima smanjuje iz sata u sat. Mi još uvek obilazimo kamerama, dakle ono što je naš posao, te ljude i te kadrove ste gledali, ali svakako da su sa njima volonteri, lekari, psiholozi, brojni glumci i druge poznate ličnosti koji se trude. Ovih dana malo su i kritikovane zbog eksponiranja, ali u svakom slučaju jasna negde mišljenja, verujem i mnoge sa slikama ili bez, svakako je bitno da se pomogne. Pomože i Kriket Federacija Srbije i to u saradnji sa Veterinom Beograd. Negde smo možda danas malo zapostavili životinje i pomoć koja je potrebna i njima. Ipak svih prethodnih dana bavili smo se i tim informacijama. Razne su inicijative i razne akcije i informacije šta im je u ovom trenutku najviše potrebno, gde se ta pomoć može odneti. I negde ja uvek podsjetim na brojne fotografije koje su preplavile društvene mreže. Sve su nas potresle, nažalost veliki broj života nije uspio da se izbori sa vodenom stihijom, one koje jesu svakako zaslužile pomoć. Kako se organizuje kada je u pitanju Kriket Federacije Srbije, saznaćemo u narednim minutima. Naš gost Magdalena Nikolić. Magdalena, dobroveče. Dobroveče. Evo da čujemo na koji način se Kriket Federacija Srbije angažovala. Dakle, da pomenemo i Veterinu Beograd i ona učestvuje, ali šta je ideja? Pa, Kriket Federacija Srbije je u saradnji sa veterinarskom stanicom Veterina Beograd organizovala dvodnevnu akciju prikupljanja humanitarne pomoći za kućne ljubimce i sve životinje koje su nastradale u vodenoj stihiji koja je zadesila Srbiju ovih nekoliko proteklih dana. I danas je akcija bila održana u časovima od 12 do 17 i prikupljeno je preko 100 kg hrane za pse, kutice za hranu, hrana za mačke, čak i bilo hrane za papagaje, bilo je dosta onih ogrlica koje su protiv parazita i buva i nekih tableta koje isto se životinjima daju uz hranu da bi se očistile iznutra u organizmu od svih tih parazita. I takođe Kriket Federacija to radi sa Veterinom Beograd da ne bi mi sami organizovali prevoz te humanitarne pomoći, jer Veterina Beograd ima tačnu evidenciju gde koliko čega fali i onda oni to organizuju i voze u Draževac, to je mesto gde je najveći azil i gde su sve te životinje trenutno stacionirane. To je dobro, zato što, evo samo da podsjetim i kratko ću se samo zaustaviti, mnogi u želji, prevelikoj želji da pomognu, šalju i šta ne treba i gde ne treba, tako da je možda bolje se upravo ovako organizovati. Takođe, sutra će biti organizovani humanitarni meči i takođe će se prikupljati još te humanitarne pomoći. Nestajemo, znači, ceo vikend i cijele sledeće nedelje će ljudi moći da nose u Veterinu u Beograd to što ako nisu u mogućnosti za vikend. Sutra će biti organizovan kriket meč između Starog Grada i Centuriona u 10 sati na terenu Lisići jarak, tamo pored sportskog aerodroma, blizu Padinske skele, tako da ljudi koji žele i imaju mogućnosti da pomognu mogu sutra u periodu od 10:30-11 do 2-3 sata donositi sve što su planirali i tako pomoći i nama i svim kucama, maštama i ljubimcima. A najbitnije trenutno su te ogrlice protiv parazita, hrana za mačke, pošto hrane za pse ima, ali na
naravno može još da se donosi, nije da ne može. Tako treba tih... Da, čak i kada nečega ima dovoljno, apel i dalje stoji za ovo da će se ovo odužiti i da će pomoć biti potrebna i u narednom periodu. Dakle, evo, kao što smo čuli, Kriket Federacija Srbije daje svoj doprinos onako kako to može i svakako sve pohvale i za to. Dakle, evo, samo malo da možda najavimo gledalcima kako će to onda sutra izgledati. Pa, mi ćemo igrati utakmicu, svi ljubitelji kriketa i fanovi će doći koji nisu, možda ne znaju dovoljno o tome. Da, mogu da pogledaju na Facebook fan page-u malo više o tome ili na sajtu Kriket Federacije Srbije o nekim informacijama, da pošalju poruku ili slično, e-mail. A mi smo na ovu ideju došli tako što je naš jedan igrač, on je veterinar i svi mi u stvari imamo i neke ljubimce i veliki smo ljubitelji životinja, uvek učestvujemo u akcijama neke udomljavanja životinja kada je to potrebno, tako da smo se organizovali za ovaj vikend, kada već imamo priliku i da se malo ispromoviše. Naravno i to. Ono što je ohrabrujuće jeste da se neće na tome zaustaviti, jel tako? Da ćete nastaviti i dalje da pomažete za one životinje koje su uspjele da se spasu, koje su evakuisane i samo naravno da podsjetim, a svi smo videli te alarmantne brojke, dakle mnoge nisu uspjele da se izbore sa vodenom stihijom. Ono što će biti vrlo važno jeste upravo to udomljavanje u nekom narednom periodu za životinje koje su po prihvatilištima. Sada čuli smo šta je najpotrebnije i ja ću svakako da se nadovežem na ono što je Magdalena rekla, dakle vrlo je važno da poslušamo dakle organizacije koje se konkretno time bave šta je potrebno i kako i gde to odneti, pošto nekada od prevelikog entuzijazma odnesemo i šta ne treba ili prosto to ne stigne onda na kraju na pravu adresu. Mi ćemo pratiti rad Kriket Federacije Srbije, nadam se nekim lepšim povodom narednih puta u našem programu, dakle ovoga puta najavili smo ono što će obeležiti sutrašnji dan i svakog koje evo čuli smo da se neće članovi ove federacije zaustaviti na sutrašnjoj akciji, na sutrašnjem meču, nego da će se sa prikupljanjem pomoći nastaviti i nadalje.